štampa ovog jutra listamo sa novinarom i piscem Vanjom Bulićem. Dobro jutro, Vanja, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Hajde da krenemo odmah od naslovne strane dnevnog lista danas. Vučević nipodaštava rad celog pravosuđa. Pretpostavljam da ste videli izjavu gradonačelnika Novog Sada povodom oslobađajuće presude bivšeg ministra Predraga Bubala u slučaju Luke Beograd. Gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević prokomentarisao je rečima da li sudije služe narodu ili dokazanim lopovima. Dakle, kako ove reči mogu da dožive upravo sudije koje su donele lopovi. Mislim, na osnovu čega neko može da kaže da neko je dokazan, ako čak i sud, pa policija pre toga nije to dokazala. I to me sve podsjeća na ono strašno vreme, recimo, čitao sam dosta o tome, vreme staljinizma, sećate se. Tamo si imao si nekog floskula koja kad ti ih kaže, to samo podrazumeva da si već zločin. Kaže, kao što već svi znamo, on je to ili. On je to dokazani lopov. Je li tu gospodin Vučević preuzeo ulogu sudije, pa on određuje ko su dokazani lopovi? Očigledno, ali pazi, to je teška optužba reći dokazan si, a posebno ako kažeš preko pravosuđa koje je već donalo takvu odluku. Ali kod nas je očigledno možeš da kažeš šta hoćeš i kome hoćeš. Recimo, ti svaki dan imaš po 20-30 novo otkrivenih lopova. Mislim, i to dokazanih lopova, kao što već svi znamo, oni su lopovi. I onda se to povuče nekoliko godina i onda na kraju ti izgubiš, nikome ne veruje. Ja bih strašno volio da čovjek koji da takvu izjavu uđe među narod pa da porazgovara sa njima. Ne znam šta bi mu oni rekli. Rekli, po čemu ti to tvrdiš da je neko dokazan lopov? Pa da, evo, kad već pričamo o tome, Srbija očekuje veliki posao u procesu evropske integracije, pogotovo u poglavljima 23 i 24. Upravo zbog toga nismo otvorili još jedno dodatno poglavlje, jer nismo ni dovoljno uradili na ovim poglavljima koje se odnose i na pravosuđe, ljudska prava, slobodu i tako dalje. Kasnimo u realizaciji tog akcionog plana, to je potvrdila i premijerka Ana Brnabić. Vrlo često možemo da čujemo koliko se govori o uticaju politike na rad pravosuđa, sudija. Bilo je čak i istraživanje gde sudije osjećaju pritisak prilikom donošenja neke odluke. E sada, da li gospodin Vučević ovim što je izjavio je potvrdio na neki način sve ove zamerke? Pa, apsolutno. Apsolutno. Ali, znaš što je strašno? Što ljudi koji nešto znači u političkom svetu, kad ti donesu takve, kad ti da takvu izjavu, možeš da viš koliko je narod zbunjen zbog toga. Pazi, sad svi će reći to su predizborne igre, to kreće sad, ali jeste to deo predizbornih svega, ali mislim da su ljudi koji su na vlasti moraju strašno, strašno da paze o svakoj reči koju kažu. Narod je potpuno sluđen. Ja sam sinoć, evo, sinoć smo imali neko satirično veče, ovo je Satira Fest. I to je recimo jedino, čovjek se uplaši kad ode tako, vidi da je skup umnih ljudi, satiričari, kad čuješ što oni tamo kažu, to je potpuno... Znači, jedino mesto gde možda kažeš nešto iskreno ili, recimo, imate dve, tri televizije, ali one su unutrašnjosti, nisu ovde, da ih ne gledam. Ne, to su retka mesta na koje možda kažeš ono što zaista misliš. I onda kad ti dođe neko koji je stvarno autoritet, koga bi trebalo poslužiti, ako se, znači, igra se rečima, igra se ljudima na kraju krajeva. Jeste vi učestvovali u tom nastupu? Pa ja sam čitao sam neku priču novogodišnju. Da, sam pitam o čemu ste vi govorili. Pa ja sam pravio, imao sam jednu novogodišnju priču o tome šta se događa u novogodišnjoj noći. Mogu ukratko ti ispričam. Pa imaš ono čuveno, znaš kad pred ponoć muškarci u izvesnim godinama počeo trčati prema WC-u, znaš svi. Odjednom prostata i bešika proradila, nije to, znaš, to su telefoni, ono, pazi, ovo je poslednji put da nismo zajedno za novu godinu, ti znaš da te ja volim, ali to isto čuješ i ženskog WC-a. Ali tako? Pa da. A najslađe oni koji izlete napolju na parking, pa znaš, pa se tresu, znaš, ono je hladno i sad ona s druge strane dok je slušao ima utisak da ova jeca, znaš, kaže, znaš ti, ali bit ćemo za dan zaljubljenih, ne, za dan zaljubljenih ćemo sigurno biti zajedno. Mislim, meni je to strašno veselo, taj deo, to ode, naslušao se svega i svačega. Tako da, dragi dame, ukoliko vaši muževi počnu u ponoć da trče, da znaš šta, drži šta, i onda ti još izađe Deda Mraz na kraju i ona ti kaže, pevačica, želimo da u narednoj godini svaka noć bude kao što je ova, znaš, i onda znaš šta te čeka. Nego svima se zapamtio jedan lep, nije politički aforizam, ali je prelep. Kaže, skandal u Savo centru, kaže, dirigent Zubin Mehta okrenuo leđa publici.
Ali ima stvarno onih oštih aforizama koje ne bih smeo da kažem ovdje. Zašto ovdje kod nas sme da se kaže sve? Pa nemoj zato što tuđi, ispoće da kradim tuđe misle. Ali to je nevjerovatno da 150 ljudi uvijek ostane na kolarcu ispred. Ne mogu da uđu unutra. Znači, želje ljudi da čuju nešto što ne mogu da čuju na drugom mjestu. Ali nekako kada se govori satiri u Srbiji, prva asocijacija jeste na satiru vlasti političkog sistema. Pa jeste. Recimo, ima jedan aforizam koji je objavila Politika, to je Aleksandar Čotrić bio, kaže, država nije jedan čovjek, kako to objasniti jednom čovjeku? A to je ovako prelepo. Da, ali to se naravno odnosi na neke... Govorim uopšte. Pa ne, zato je aforizam i dobro, znaš, to ne mora, ne gađa, možeš da nađeš i sebe i nekog drugog. A kako političari reaguju kada su predmet satire? Pa znaš šta, pametni političari ne reaguju. Recimo, za De Gaulle su govorili da je svako jutro okreće novine pogleda i ako nema karikature o njemu, onda on se uplaši nešto se događa s njegovom popularnošću. A igrali su se, naravno, on imao onaj... Igrali su uglavnom s njegovim nosom, znaš, i ostalo. Pa kaže da je Miloš Obrenović pitao stalno svoje, kaže, priča li narod viceve, kaže, priča dobro je dobro, kaže, priča kada je ćute, pritegni, kaže on. Aha, to je tako. Znači da su osluškivali su, dakle, recimo, duh srpskog naroda se danas, nažalost, najviše ogleda kroz ljude koji se bave humorom i satirom. I onda ko je pametan, a na vlasti je, mora da osluša njih. Mislite da slušaju političari koji su na vlasti? Jel se ljute ili slušaju? Pa ne ljute se. Pazi, ne ljute se. Recimo, ja sam bio nedavno kod Zorana Kesića i baš sam bio onako oštar, znaš. Malo humoristički onako, ali sam posle toga sreo nekoliko njih na televiziji i prilaze onako sa nekim osmehom. Kao sad ono, znaš, eto, bio malo si me dirkao, onako. Mislim da u nekim manjim dozama može da se proguta. Kao što, recimo, neke humorističke emisije, pa sjeti se Indeksovog pozorišta koji su bili svoje vremeno. Puštali su ih stalno, imaš ti, recimo, 15 ili 20 vezanih u domu sindikata. To ti je jedno 35.000 ljudi. To se smatra, kao što, recimo, Zorana Kesića isto, to smatra i preti slonce. To ti je, znači, ona količina koja može da se istrpi, a ne može mnogo da deluje. A to je tako. Da, i onda oni dođu tamo, znaš, došli su u dom sindikata, ovi su se slobi, miri, i ti odeš kući. Ali to je 35.000 ljudi videlo. Da, nije to toliko strašno. Ja ne znam šta bi bilo, recimo, da kad bi Zoran bio na televiziji koja može da ubije Share 20. Pa dobro, ali on jeste na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Jeste sa nacionalnom frekvencijom, ali gledanost je televizija manja od ovih drugih. Imaš i tu neku ciljnu grupu koja... Znaš šta, a mada neke njegove divne stvari treba titlovati, ne razume ih svi. A hoće li za naš nove istorije ostati možda neki novi Domanović, Nušić? Ili teško? Pa dobro, mi imamo već Kovačevića, to je stvarno čovjek. Mislim, po svemu kad bi oni možda i nadmašio mnoge. A mada se treba setiti da je Sterija, znači Sterija je u prvoj polovini 19. veka počeo da piše najveća dela i tada. I sramota je to skoro 200 godina od tada. Mi imamo, ali čini mi se da se mnogo, stvari su, mnogo se bave dnevnim ove stvarima koje će... Mada ti vreme tako namesti, vidiš, Nušić je radio dnevnu politiku, a koji danas ove živa. Recimo, gospođe ministarke, njegove vlast, sve ostalo, apsolutno može da ga uradiš, danas i pametni reditelji kad pripreme njegove ove komade, uradi ih potpuno i približe vremenu u kom smo danas. Da, htjela bi još malo o ovom vremenu u kom su mi danas da se dotaknemo gospodina Vučevića, koje je to objasnio da on je rekao sve to u svojstvu građanina. E sada, političari, posebno oni na funkciju mogu sebe da predstavljaju i da kažu da se pojavljuju... U svojstvu građanina. Da, u svojstvu građanina, kao što je to pokušao da objasni Vučević. Sada, on kao građanin pita kome sudije služe. A što onda ne puste građane da postave pitanja? Obično građanu koji nije Vučević, koji nije, dakle... Koji ima funkciju, da. Pa neka zađu, pa neka puste obične građane da postavljaju pitanja drugima. Znaš kako bi to bilo fantastično pitanje? Ne znam da li bi i odgovori bili fantastični. Znaš kako je kod nas... A mi neka pitanja koja postavljamo obično ostavimo uskraćeni. Pa, a znaš šta, ali pitanje ti često... I ne mora ti odgovori ako ti pusti da ti čuješ pitanje negdje. Znaš, to ti je bolje. Pa ja recimo... Dobro, to je neka druga tema, malo mi palo nešto drugo na pamet, ali neću ovo da skrećem. A zaista je bilo fantastično da ti pustiš ljude, odeš na ulicu, evo ovako. Dobro. I da postaviš 20 pitanja. Svih 20 da pustiš negde na javnom mjestu. Da kažeš ovdje su... Ili da kažeš običnom čoveku imaš, sad se kaže, u funkciji političara. Postavim pitanje iz njegovog ugla.
Ali ja mislim da bi se ljudi tada strašno promenili, da bi drugačije postoje pitanje kad bi zaista znao da dolazi na... Jer neverovatno je da svi koji dođu na vlast da se odjednom promene preko noći. Da li smo mi takav narod ili vlast... Daj mu vlast pa ćeš vidjeti kakav je. Ne, to je istina živo. Daj nekome moć i gotovo. Ili mu daj pare ili vlast. Izgleda kod nas više vole vlast zato što uz vlast idu pare. Sve zna se, Vanja. Ne, pa precrtali su... To su sistemi koji su predstavljeni. Mi na kraju živimo današnje vreme, ne da je 30. godina Amerike. To je to, da. Ali evo, i na ovu izjavu reaguje Visoki savet sudstva i Društvo sudija. Pa moraju da reaguje. Da, reaguje, rekli su da to ugrožava i samostalnost i nezavisnost sudija. Pa prvo udarili na jednu profesiju, vrlo časnu profesiju. Sad, druga stvar što moram da razmislim, da svaka nova vlast bira po svom ukusu sudije. A zar ne bi na ovakvu izjavu prvo trebalo da reaguje ministarka pravde Nela Kuburović? Pa prvo trebalo već da reaguje. To treba zaštiti ljude kojima ona komanduje. A kako komentarišete izjavu i premijerke Ane Brnović koja je rekla da razume Miloša Vučevića? Ja vrlo ne razumem to. Ne znam da li ga razume kao građanin ili kao političar. To su dve stvari. Ali ovo nije prvi put da premijerka Brnović ima razumevanja za izjave političara koji su u vladi. Dakle, pre toga ona imala i razumevanje i za pokret socijalista koji su nazvali u svom saopštenju novinara Stevana Dojčinovića narkomanom, s obzirom da je Krik upravo to postavio pitanje da ministru Vulinu kako je kupio stan, pa on je rekao da je dobio novac od tetki iz Kanade, pa kako je preneo taj novac i to se nekako sada i zaboravilo, ali i za to je imala razumevanje. Pa ne, ona ima, pazi, apsolutno postoji razumevanje za svakoga da može nešto da kaže, ali treba se vidi koliko to što kaže narušava nečiji integritet, to je naravno. Pa upravo to, da li ovolika razumevanja na ovakvim temama jedino dovodi u pitanje politički autoritet premijerke Ane Brnović. Da, slažem se. Slažem se, ali mislim, teško su reći za nekoga da je narkoman, reći da si lopo bez dokaza ili ostalog, ali znaš kako je danas do duše ima substancije koje je teško sakriti, koje je lako sakriti, ali mnogima ja na televiziji vidim da su malo po tim substancama, ali manje su i sveta politike, moram da priznam. Dobro. Evo sledeći naslov, Srbija 15 godina bez završnog računa. Politika piše da već 15 godina nijedna vlada nije parlamentu dostavila izveštaj o tome kako je trošila novac. Poslednji put to je uradila vlada premijera Zorana Đinđića. Kako je moguće da 15 godina to se ne radi i to ne predstavlja problem? Pa ja ne znam, treba pitati ovo. Treba prvo pitati, ja mislim da prvo predsjednik države treba pitati predsjednika vlade zašto to nije, ili tako? Ja mislim, neverovatno, ako vi tražite svakoga podnese račune od kućnog savjeta pa nadalje, a ne podnosi račune koji je vrhovni. I naravno to odmah javlja razne sumnje kod građana i verovatno će posao... Je li izaziva sumnje? Na ovom primjeru možemo da vidimo koliki je stepen interesovanja javnosti, na koji način se troši novac iz budžeta. Ali znaš što je neverovatno? Što javnost reći, pa dobro, znaš kako su ljudi već navikli na svašta. Mislim, to je neverovatna stvar koja ne bi smjela prođe nigde. O toj stvari, recimo, u svakoj normalnoj zemlji bi se pričalo već u autobusu, u trolejbusu, čuo bi. Danas, kad uđeš u trolejbus koji je nekad bio ono glavni parlament kod nas, znaš kako, možda čuješ svašta protiv ovoga, protiv onoga. Danas nema čuješ, možda priča... Danas se šapuće. Pa danas se šapuće, da uglavnom se šapuće. To je ono što bi rekao Miloš Obrenović priteži. To je to, da. Ali u Srbiji političari koji i grade i autoputeve, i škole, i bolnice, sve to rade novcem iz budžeta koji prikupljuju da kod građane i privrede. I onda na kraju nemaš ovako, ne znaš kako, gde je svaki dinar. I onda ti je najlakše, znaš, napadneš prethodnog ministra, kao što je bilo. Ja strašno sad se čudim, zašto je tu sad zastalo toliko oko Mrkonjića? Neka kažu šta je bilo, je li stvarno bilo taj sloj gline, ne bio sloj gline, šta se dogodilo? Ja sam razgovarao jedno s njima, on meni objašnjava da su to udari na neke druge ministre unutar vlade, sad se obračunavaju preko bivšeg ministra sa nekim u vladi koji ga pustuje da izleti i da kaže od njemu nešto je sad... Kako? To su te igre Nušićevske, znaš. To je to. Treba sve pokoje. Ponavlja se. Nušić fantastično živi u današnje vreme. Da, evo i politika, naslovna strana. Pojeli su nas loši od nas. Da, Svetozar Cvetković je glumac koji je dao intervju za politiku. Evo ovo što kaže Svetozar Cvetković vrlo često može da se prenese i na sve ostale aspekte
života. Može. A to ti je, znaš, to ti je poredena sa lošijima da bismo mi, znači, izvinjam se. Pojeli su nas lošiji od nas. Kako ovdje piše, dakle, nekako nepisano to pravilo da onaj koji je talentovaniji, koji više zna, nekako se sklanja. Onaj koji je manje talentovan, manje zna, manje obrazovan, on se lakta nekako da dođe. Znaš zašto? Zato što tu uvijek onaj koji manje zna, on je veći galamžija. Kod nas ti je ovaj... Pazi, ako nisi bio na televiziji, nisi se dogodio. Kad ste videli nekog prepametnog čoveka dođe na televiziju, imaš one druge koje vidiš, imaš sumnju ono što priča, ali on priča, znaš, onog drugog ne čuješ. I to isto, ali moram Svetozara Cvetkovića da pomenem i u nečem drugom. Prekinuo sam bio Brod plovi za Beograd u ateljevu, fantastična tri dana glumci pevaju. Gde on vodi to, ja bih voleo bih da svaki voditelj sa televizije ode da pogleda kako čovjek suvereno vodi jedan trosatni program. On i Gorica Popović. Recimo, on je dozvolio, glumci ne dozvoljavaju da ih pojedu loši. To je trebalo bi malo i politici da pogledaju. Pa možda ne dozvoljavaju, kad pogledamo stanje vanja u kulturi... Pa jest, ali vidim taj deo, gde je stvaralački deo, recimo, gde su baš umetnici. Tu je teško možda da pobedi neko boljeg, da pobedi loši. Zato što, recimo među glumca, kad imaš pet glumaca, ti odmah vidiš ko među... Pa neka vide Bijelu kako pravi castinge. Pa će vidjeti Senke nad Balkanom kako čovjek baš bira najbolje. To je stvarno nešto što nam se najlepše dogodi. Ja radim svake godine ovaj scenarij, već posljednjih 5 godina na finskim susretima u Nišu, pa se susrećem sa tim ljudima. To je fantastična generacija ovih novih mladih umetnika koji drugačije razmišlja, posebno u svetu glume. I bez obzira što kažu da ima mnogo tih akademija, oni teško nalaze posao postave, gde će da rade, ali imaš jednu strašnu, fantastičnu generaciju mladih koji izvanredno razmišljaju, ne samo dakle nisu vezani samo za glumu. Pa pogledaj kad se pojavi na televiziji, možda razgovaraš sa njima o mnogo stvari. Znači da je došla generacija ljudi koji ne interesuje samo ono da su samo vezani za umetnost, ove kao oni konji kad ih staviš ovo sa strane. Pa i kad dovedeš ti u tvoje emisije, kad porazgovaraš s njima, vidiš da je to jedan svet koji punim plućima udiše, ume da razmišlja o svemu svačem. Dobro, to jeste, ali teško ih dovesti ujutro, pravo da kažem, glumci valjda bojemi ne vole. Do 12 sati ih je teško dovesti. Oni imaju onaj obrnuti metabolizam. Jeste. I Albert Camus koji je rekao, protiv neprijatnih istina ima samo jedan lek. Treba se s njima pomiriti. Evo, da se još malo vratim na tu satiru, ali satira može da bude upravo način na koji se istina može... Da, ali satira opominjava, ne može mnogo da promeni. Pa ja sam shvatio i sa novinarstvom da je često uzaludna profesija. Ja sam radio, evo sećam se recimo... Ali niste odustali? Evo sad ću ti objasniti, ne, nije. Evo pa ja sam, recimo politički novinarstvo se ne bavim već, a radio sam u Dug i bio sam pomoći glavnog urednika tamo. Ne bavim se od 2000. godine, od kada su došli na vlast, ovi novi za koje se borila Duga. A zbog čega? Pa evo zašto, oni su prvo što su došli kod nas u redakciju, doveli su ljude za glavne urednike koji nisu bili do tada, koji su se borili u jednom periodu. Onda imao si, pa evo vrlo ti je lako to objasniti, 9 meseci, 1 godinu dana, niko ne imao napad na ono novo, ne napad, nego kritičke tekstove ili ostalo. I kad si pokušao sa nekim kritičkim tekstovima, već se nova vlast ustoličila. Toga nema. I za to, kad nemaš prave istine o nečem, onda se javljaju insinuacije i poluistine. Tako su kod nas rođeni u stvari politički tabloidi. Donela ih je, dakle, nova vlast. Druga stvar, kad se vratimo u 90. godine, kada je Duga imala mali tiraž, zbog toga što, zbog kupovne moći, a bio je ovaj časopis koji je dosta košten. U 4 godine mi smo pušteni malte da pišemo što hoćemo. I kada ti raskočeno 80.000, kada je Deda Avram sredio, kada je sredio odnos dinar marka, odjednom sastanak, 80.000 prodato, odjednom sastanak smenjen glavni urednik, Dada Vujasinović je vrlo brzo ubijena, nas 4-5 i ono 6 meseci nismo pisali. Pojavio se broj za koji danas ne znam koga je pripremio, razgovori sa vladikama, razrušene crkve, dakle Duga koji je bilo... Posle ti razmišljaš i shvatiš da si u stvari, da si bio iskorišćen u jednom periodu. Dakle, da bi mogao neko da maše, evo vidite, imamo i mi časopis u kojem može da se piše slobodno. A danas? Kako je danas? E, pa danas. Ko danas piše slobodno? Danas prvo, teško reći, uvek moraš da pišeš onako kako ti gazda kaže. To je prvo i osnovno.
Vi u vašoj televiziji znate dok možete da idete, naravno. Ja neću sad da ti ispitujem dok možete da ideš, dok ne možete. Mi nemamo, pa dobro, znam, to će ti isto reći u Blicu, reći ti u Kuriru svuda, mi nemamo kod nas je sve slobodno. Ali dobro, kod nas je slobodno u smislu da mi zaista zovemo i vlast i opoziciju. Jeste. Osim što vlast neće da dođe. A zašto vi mislite da sam ja, mislite o vas ili vlast? Šta, ma naravno, zovu jedni i drugi. Imaš recimo televizije, razrede televiziju na kojoj dolazi samo vlast. A to je televizija sa nacionalnom frekvencijom. Mislim, prepoznaje se koje se ne moram da kažem, jednog, jer su sve takve. A onda i nije ni čudo što ih državna televizija tuče na svim poljima. To je ipak televizija u kojoj dolaze i jedni i drugi i koju možda nađeš zaista nešto što ne možeš naći u novinama drugim. Mada i njima je jako teško. Propoznajem sve te ljude i znam koliko im je teško da plivaju u vodama kad imaš pritiske sa svih strana, posebno političke pritiske. Ja baš nisam videla da na državnoj televiziji dolaze jedni i drugi. Više jedni nego drugi. Da, ali dolaze jedni i drugi, ali više jedni nego drugi. To je apsolutno istina. A na drugim televizijima imaš samo jedni, znaš. A onda... Ali danas je neverovatno, danas da bi se snašao u novinama, ti moraš da kupiš recimo sve ove političke tabloide. I ubeđen sam da nikad neće jedan tekst, da će biti raspoređen u jednom tabloidu, recimo na prvoj strani, drugom na trećoj na sedmom, u trećoj novinama na sedmom. Sad ti moraš jako da budiš pametan da vidiš zašto je takva raspored i onda pogledaš, moraš da razmisliš dobro ko stoji za tih novina. Moraš rešavati ukrštene reči. Da, ukrštene reči. I onda slažeš ove sudoke ili ono. I onda rešavaš, dođeš na kraju do rešenja, ali znaš, često ti je nemaš ono, na kraju rešenja čekati posle 5-6 dana, pošto ti ne ubace rešenje. Ko moja supruga rešava ukrštene reči, pa kad ne može okrenuti da vidi kako. Evo još jedan naslov, DS, opozicija da se okupi oko nas. Ovo što je politička stvarnost, to jeste da nas čekaju beogradski izbori na proleće. Evo, Blic je pisao danima da će Dragan Šutanovac biti kandidat za gradonačelnika Demokratske stranke. Evo, sada je to i potvrđeno. Kako mu se čini ova odluka? Pa, znaš šta, čini mi se čudnim prvo da ti uzmeš da je pet prvih ljudi iz Demokratske stranke iz vremena kad su bili na vlasti, imaju pet stranki sada. To ti je prvo. Dakle, oni su već pocepali svoje biračko telo na pet delova. Što znači šta? Kako će recimo ova kandidatura da se odrazi na kandidaturu Dragana Đilasa koji je bio gradonačelnik Beograda i predsednik Demokratske stranke? Pa, odrazi se. Dakle, će ukrasti jedni drugima glasove. To je prvo i osnovno. Ja sad ne znam da li imaju nameru da recimo posle prvog kruga da su ujedinje ili nešto, ali bojim se da će u prvom krugu zaista debelo pokrasti glasove jedni drugim. Iskreno ti kažem, čini mi se nerazumno. Pa da, evo, Demokratska stranka koja govori o okupljanju opozicije, ali kandiduje Šutanovca, Dragan Đilas koji takođe poziva stranke i političare oko njega, ali prvo se kandidovao pa poziva te stranke. Nova stranka koja želi dogovor opozicije, ali kažu da oni imaju najboljeg kandidata. Nekako mi se čini da to opozicija nekim dužim putem pokušava da dođe do odluka. Ali je fantastično da svi govorimo o kandidatima i ne iznose kandidate, znaš. Recimo, nevjerojatno recimo za vladajuću stranku da će ići preko predsjednika, neće imati kandidata kao nosioca liste, ili tako, nego će imati nosioca liste, da. Oni će imati... Dakle, autoritetom predsjednika ići će da dođu, a ne znamo ko je kandidat. Kaže, imamo sjajnog kandidata. Oni će predstaviti tim. Kako smo sad čuli, mada vidimo da sad još uvijek ćute. Možda ćute zbog ove jelke, 83.000 evra. O jelkici pričaš? Ne, možda ćute zbog toga, zbog ove jelke o kojima svi ostali pričaju. Ti kažem, ja nemam ništa protiv ulepšavanja grada, ni protiv jelke. Još pročito sam da će ona trajati 10 godina, znaš, to kad se podeli. Čak sam čuo da je ta iz 2012. bila skuplja nego ova danas. Pa čekajte, kad čujete da jelka je zapravo košta 69.000 evra, ali to je bez carine PDV-a, pa mislim, onda građanin kad ode kad kupi nešto, ovaj kod mu proda televizor, mu prode sa PDV-om ili bez PDV-a. Mislim, malo to sad zvuči kako? Ali da ti kažem, ali imaš s druge strane, koliko će doći stranaca u Beogradu koji će voleti da vide da grad lepo izgleda. Ja negdje ne vežem se samo za jelku, znaš. E sad, ja ne znam koliko je tačno taj proračun, koliko reče, 24 miliona, čini mi se... A čekaj, to je najskuplja jelka na svetu, dakle skuplja nego ona ispred... Po neke, brate, imamo nešto što niko nema. Pa ali imamo i mnogo gladnih vanja, imamo i zapuštene bolnice, malo vrtića, mislim, toliko imamo. Slažem se, apsolutno. Ja nemam nikakav problem... Slažem se, apsolutno, ali imaš i nešto, recimo, ali to su stvarno apsurdi u kojima živimo. Odeš sad ti sa decom onaj dan tamo, da se dive jelke. Kako ti da objasniš jelku, kako da objasniš desi, zašto neke čike gađaju jelku? Mislim, to je apsurd, dakle, ne pravdao ni jedno ni drugo, nego pokušam da ti kažem u kakvom apsurdu živim.
U apsurdno vreme živimo, strašno. Strašno, apsurdno. Ne, ali pazi, morate kažeti da je meni lepo kad vidim Okićan grad. I za grad koji je svetli. Pa dobro, niko ne kaže da nije lepo, daleko od toga, ali postoje se pitanje koliko košta to kićenje. Na jednoj strani moraš da daš, na drugoj da dobiješ. Ja mislim da će dobiti preko... Šta će dobiti Beograđani? Pa mislim da će dobiti s ovim velikim brojem... Ja mislim da će dobiti najviše ovi koji su... Stranaca koji će doći. Ti odmah misliš isto na ove dokazano da je ukradeno na 80.000. Ne, mislim, ne, nego prosto ovo jeste dokazano. Dakle, ovo stoji da je 83.000 evra košta je. Pa nema pravda da ja njih ne razumeš, nego ima neke to sportne stvari koje se posle vrate kao bumerang. Recimo, kažem ti, onaj dan, zamislite ako ste imali turiste u gradu. Ja razumem svaki protest, ali treba, ja bih sačekao recimo da su dotični turisti, pa bi ih iskidao, bih i ovaj, dole bi 6 testera izlomio sa svojim društvom, da su meni dozvolili da to organizuje. Jel da? Pa da bih sigurno, da. Smatram zaista da to je velika cifra, ali moram se razmisliti u koje se vreme šta radi, znaš. Da li smo sami sebi opet skačemo, znaš. Upravo to, ovo ste lepo rekli, u koje vreme, šta i kako se radi. Šta uradite, da. Upravo to. Dobro, vidjet ćemo naravno, pa vidjet ćemo posle nove godine, sigurno će se napraviti neki račun. Pa ne, napravit će se račun, Jelka čeka sljedeće godine da bude. Pa ovo je fantastično bilo, kad sam ti pomenuo veče, brod plovi za Beograd. I onda je izašao Cvetković, pošto je bila jedna mala Jelkica na sceni. I rekao je, moram da vam objasnim, pošto vi plaćate za ulaznice, a mi glumci ne dobijemo ništa. Ja moram da kažem da smo mi tu uložili ovu divnu Jelku koju imate ovde. Za duše nemamo, kaže, za kugle i ostalo. Pa bih vas zamolio, ako možete dodati još dodatni napor, pa da dođete i sutra, kaže, na predstavu do vaših para, okitimo Jelku do kraja. Eto, time ćemo da završimo ovo prelistavanje, a građani i publika će razumeti sve ono, naravno, o čemu smo pričali. Između redova. Između redova, nego kako. Hvala. Hvala na gostovanju. Gost prelistavanja bio je Vanja Bulić, novinar i pisac.